Ja se ni ne sjećam samih svojih početaka kad sam stala na prste, ali moja mama kaže da kad sam bila jako mala, da li sam imala godinu dana, ja sam prohodala faktički na tim poluprstima i ona se žena jako zbunila, čak je htjela da me vodi kod lekara i gdje je moja baka rekla, kaže pa možda će biti balerina. A ono što se, čega se ja sjećam iz detinjstva, da sam bila hiperaktivno dete i nije mi bilo lako udovoljiti. I kad je došlo vrijeme za neke aktivnosti razne, ja nisam nigde mogla da se zadržim duže od 15 dana. Nekako ništa mi se nije sviđalo, pa čak ni balet. Odveli su me u baletsku školu u pripremno odeljenje i radili su neke vežbe, beskrajno duge i dosadne. I onda sam ja rekla, mami, ja bih više voljela da igram lastiš i nemoj da me vodiš tamo, zato što meni je to jako dosadno. Kasnije kad sam pošla i u školu osnovnu i jedna moja najbolja drugarica je išla na klavir i na solo pevanje i ja sam željela isto to što i ona. Međutim, mene nisu primili jer sam imala očajan glas. Ja sam toliko plakala da je mama rešila da pozove baletsku školu da pita da li ima baletska škola klavir kao predmet. I tako me je nagovorila da ponovo dođem u baletsku školu i da položim audiciju, pa će kasnije vremenom me prebaciti preko neke veze. I tako se to nikad nije ni desilo. Ja sam naravno primljena u baletsku školu i pošla u redovnu u baletsku školu Lujo Davičo. I već posle 6 mjeseci sam negde i znala da će to biti moj poziv, moja profesija. Uglavnom, u umetnosti poziv u stvari izabere vas, a ne vi njega. I to je tako, verovatno se i kod mene desilo. Balet je inače jako teška profesija, iako deluje ljudima kada gledaju da je to sve lagano i lepršavo, uopšte nije. To je jedan rudarski posao i od samog starta vi se učite tome, jednom spartanskom vaspitanju, jednoj disciplini koja je neophodna. I svakako čak i deca koja kasnije se ne bave baletom, kroz baletsku školu steknu tu jednu neverovatnu disciplinu. Tako da vrlo rano se suočavamo sa jednom odgovornošću, sa jednom disciplinom i sa jednim stavom umri ali uradi. Tako da jeste to bilo nekada na ivici, mislim bilo je plakanja, to se razumemo. I profesori nisu uopšte bili milosrdni prema nama, što je na kraju se ispostavilo kao i dobro, zato što su nas pripremili za kasnije ono što sledi. Završila sam u klasi, eto i tu sam imala sreće da posle u srednjoj školi budem kod naše poznate prima balerine i pedagoga, gospođe Ivanke Lukateli, tako da ona je dosta, nije štedela sebe, znači kada vidi talent, ona je dosta radila s nama i preko vremena i dovodila nas u pozorište. Mi smo dosta znali već i neke stvari što se tiče onako baš igračkih, ne samo školskih, neke cake. Tako da dosta zavisi od profesora kako vodi svoje učenike i na koji način ih priprema za dalje. I kad sam završila školu, ja sam možda
kako da kažem, jedna od retkih koja je već kao diplomac igrala u Narodnom pozorištu, gospođa Lidija Pilipenko, također prima balerina koreograf, tada je bila direktor baleta u Narodnom pozorištu i ona, ja sam joj se jako svidjela i onda me pozvala, dođi ti malo vam. I dala mi je čak da igram prvu ulogu u Narodnom pozorištu dok sam još bila diplomac, što je sada već i nezamislivo. Apsolutno sam znala da je balet to i možda iskreno sam malo prkosila mom ocu koji nije uopšte prihvatio, on je bio profesor na elektrotehničkom fakultetu i jednostavno nije hteo da prihvati, bar u početku, da ću ja zaista da budem balerina. I da se ponovo rodim, ja mislim da bih izabrala istu profesiju, jer bez obzira na sve muke koje sam imala, imala sam puno i čak sam imala više puta kao profesionalac momente kad sam želela da odustanem. Ali sada posle 20 godina mislim da mi je balet dosta donio lepote i da me je oplemenio. Tada je bila, kao što sam i rekla, direktorka baleta gospođa Lidija Pilipenko i ona je zaista htjela da ja odmah dođem i čak i rekla da ću vrlo brzo igrati i solo uloge, ali kakva sam ja luda glava. Ja sam htjela da vidim da li ja mogu da prođem negdje u inostranstvu, tako da sam položila audiciju u Gracu, dobila sam angažman, oni su me primili kao velikog talenta, te ja odlazim negdje krajem avgusta 1991. godine za Graz. Dalje se dešava šta se dešava u zemlji, meni je jako to teško padalo. Inače u Austriji je bila jedna jako gadna propaganda, naravno da je mene to isto tako pogađalo. Čak do te mere da sam došla jednom u situaciju da nisu htjeli da mi iznajme stan zato što sam iz Srbije. Mada u pozorištu su svi bili divni prema meni, ja sam tu i krenula i da dobijam neke uloge, ali ja sam rešila u najgore vreme, 1993. godine, da se vratim u Beograd. Vratila sam se 1993. s namerom čak da uopšte ni ne bavim se baletom, nego da poslušam svoga oca, da upišem fakultet i tako. I sastala sam se sa mojom profesorkom da je neke poklone što sam joj donela i ona me pitala kao, čekaj, ti hoćeš da prestaneš da igraš balet? Ja kažem da, kaže, ne, nema šanse, kao ne dolazi u obzir, pa kao nije tebi Bog dao toliki talent da ga tek tako baciš. I te tako malo po malo ja sam došla u pozorište, u Narodno pozorište, pa sam vežbala, pa ajde kao samo malo da vežbam. Moram da kažem još jednu stvar, jako sam se ubojila. I onda sam došla i odjedan put kao od jedne divne Ane koja je bila talentovana, sam došla Bucko Vitaminčić, kako su me zvali. I nisam nekako mogla nikako da dođem do neke uloge jer kao super si ti, ali si debela, šta da radim. I tako da dugo, dugo je to bilo, jedno dve, tri godine sam igrala ansambl, drugi, neka polusola, ništa više. I nikad to neću ni da zaboravim, došao je u pozorište. U pozorište se radila inače Uspavana lepotica za premijeru. Gospodin Vlada Lugunov, koreograf, je radio i ja nisam bila u podeli jer sam bila mlada, debela. Međutim, jedan pedagog iz Ukrajine, koga nikad neću zaboraviti, Robert Kljavin, je došao, prišao meni i kaže, hoćeš ti da radiš Uspavanu, Auroru? Ja kažem, pa hoću. Kaže, voliš da jedeš kolače? Kažem, pa volim. A kaže, i ja. I meni se to tako svidelo jer me nije kritikovao, nego prosto. I on kaže, ali evo, ja hoću da radim s tobom, mislim da si veliki talent, ali moraš apsolutno da me slušaš.
stvarno sam ja ušla u jedan proces rada sa Denisom Kasatkinim, tada, eto, tu smo se ispojili kao par. I to je bio jedan divan rad od 3 mjeseca, užasno naporan i agonija i ekstaze to bilo, ali nikad neću zaboraviti, iako nisam bila u podeli. Na kraju sam igrala reprizu posle Aške, Nataljanci i Konstantina Kostjuka, smo mi zaigrali. Iako nismo bili na podeli, na kraju eto se tako desilo da smo bili dobri i dobili smo dobre kritike i eto, to je moja jedna prva uloga i tako je to krenulo. Ja sam zaigrala, znači to je bilo ostvarenje mojih snova, sve je bilo super, dobre kritike, sve. To je bio kraj, ne znam sad koje sezone, 95. I otišla sam na odmor, kad sam se vratila sa odmora, mi smo ponovo počeli da radimo, mene je počela noga da boli jako, još više. Nisam više mogla, kako stanem na nogu, tako me jako zaboli i moram da sednem. I dugo je trebalo da pronađu šta mi je, jer prosto nije na pola cevanice, šta ne može da bude nikakva povreda, ništa. Da bi na kraju jedan lekar, doktor Radulović Neša, koji mi je spasio nogu, poslao ipak na skener, poverovao mi je i ispostavio se da imam neku vrstu tumora koja mi je pojela skoro pola cevanice. To je bio šok za mene, mislim, posebno sada da ne pričam sa čime sam se ja sam imala 21 godinu tada. I suočila sam se ne samo sa tim da ću možda, nikad neću zaigrati balet, nego da možda ću ostati, mislim, i bez života. Tako da, težak je to period bio za mene. Sva sreća, sve je dobro prošlo. Ispostavio se da je benigni tumor koji su očistio jedno 10 cm koštane srži. Vratila sam se kasnije. Najnormalnije i tu je u stvari počeo, ja mislim da je u mojoj karijeri to prekretnica upravo. Zato što taj moment kad sam se ja probudila posle operacije, ja sam bila rešena da moram da nešto napravim od svog života. Kad sam se ja vratila, ja nisam mogla da igram kao što sam preigrala, normalno nisam bila niti u formi, niti noga funkcionisala. I ja sam tu već počela malo i da posustajem, iako sam imala jaku želju, ali vraćali su mi u ansambl, u neke deonice koje sam ja odavno prevazišla. I Lidija Pilipenko, tada i opet bila direktorka baleta, i ona je rekla, Ana, nema problema, kad budeš se osjetila, sigurno ta ćeš zaigrati i izaći na scenu. Kasnije ona napravila za mene jedan balet Divan žena, upravo po meni, na muziku Rahmanjina. I eto, tako dalje je sve išlo, Labudovo jezero, Don Kihot, Žizela i ne znam, sve dalje role su bile. Dalje sam nizala role da bih 99. čini mi se da postala prima balerina. Eto. Ja najviše volim u stvari neoklasiku, jer to nije moderan balet, mislim kako inače ljudi neki ne mogu da sada razaznaju šta je šta, ko se ne razume u balet, ali neoklasičan balet je također na prstima, ali je oslobođen od te krute klasične forme. I tu je isto i taj dramski moment jako važan, to su uloge poput Dama s kamelijama. Igrala sam eto, i u Dr. Jekyll i Mr. Hyde-u i ostala sam eto, željna, htjela sam uvijek da igram Tatjanu iz Evgenija Onjegina, to je nekako, ili tako, eto, Ana Karenjina, ili to su tako neke role koje bih ja volela jako da igram. Mene su uvek
gledao je kao jednu lirsku romantičnu balerinu, mada sam ja volela izazove upravo da demantujem to. Ne da demantujem, mislim, jesam, ja shvatam da jeste to moj stil, ali volela sam, na primjer, da igram i crnoglavu, da bude malo i kitri, jedna prkosna, kapriciozna kitri. Eto, ako bih izdvojila još neku ulogu, to bi bila sa kojom sam i slavila 20 godina rada, Dama s kamelijama, od gospođe Lidije Pilipenko, tako da, eto, ja sam je i izabrala za svojih 20 godina rada da proslavim, upravo zbog tog jednog emotivnog naboja, jedne priče koja je, mislim, zaista inspirativna, mislim, za svakog umetnika. Ja sam ovde došla 93. godine, svi znamo da su sankcije učinile svoje, mi nismo 10 godina izašli iz zemlje, bukvalno, ali ne samo iz zemlje, nego i iz Beograda. Do te mere je to bilo strašno da prosto pomisliš da ne možeš ni na jednoj drugoj sceni igrati. Ali kod mene u životu uvijek tako, kad tamo, kada odustavimo da nešto se desi, super. Dakle, svali su me u Nemačku na neko gostovanje u okviru UNESCO-a. To je bilo fantastično, zaista, i to je bilo prvo iskustvo moje sa uopšte inostranstvom, jer sam mislila da ja nisam uopšte dovoljno dobra, jer prosto vas tako natera, 10 godina igrate samo na jednoj sceni i onda se prosto nekako uvučete u svoju školjku, mislite, ja nigde drugde ni ne mogu da uspem. Eto, u poslednjih, hajde da kažem, 10 godina imamo i bolje neke turneje malo preko okeana. Prvo su bile ona prva gostovanja sa Ko to tamo peva i tu smo stvarno doživjeli veliku, pogotovo u Kolumbiji, svi su pevali da sve ovo samo sneva i tako da je baš bilo interesantno. A onda posle smo u Meksiku išli sa Kraljicom Margom, čini mi se, i sada posljednja turneja u Meksiku je bila sa baletom Aleksandar. Napomenula bih to gostovanje koje mi je možda i vrhunac karijere. To je bio gala koncert u Parizu. Tada sam gostovala sa partnerom iz Novog Sada, koji inače Rumun, zove se Andrej Kočariu. Dobila sam poziv, što je velika čast, da igram na tom gala koncertu u Champs-Élysées-u, koje se zvao Zvezde 21. veka, što zaista jeste bilo tako, jer su došli svi igrači tada iz najeminentnijih baletskih kuća, jel? I tako, bilo je velika i čast i velika odgovornost, ja sam bila van sebe, nisam verovala maltene do samog momenta kad se otvorila zavisa da ja zaista sa njima nastupam, ali to je za mene bilo jedno veliko čarobno iskustvo. Ja iskreno, pogotovo sada, u ovim zrelim godinama, ne prihvatam baš sve uloge, jer ono što smatram da nije baš za mene i da ja ne mogu da dam potpuni svoj doprinos, ja ni ne ulazim u to. Poslednju ulogu, to je bila premijera i na koju sam jako ponosna,
To je radio moj veliki prijatelj i najbolji drug, Đorđe Makarević. Ta premijera je bila 17. januara ove godine na maloj sceni u okviru projekta Mladi koreografi. I on je mene tako pozvao i kaže, ajde, šta bih ti voljela da igraš? Ja kažem, pa ne znam, nešto. I rekao, ili komediju, ili daj nešto, neki horor, nešto što niko nije još radio. Te tako on nije izabrao komediju, nego horor. I kad bi ispričao priču, ja sam rekla, jesi ti siguran da ja to mogu? Međutim, ispalo je to u suštini dobar balet. Ja igram tu majku, psihopatkinju, gde sam morala mnogo sebe da korigujem, ali u ostalom i jeste, tu sam tek shvatila koliko sam ja negde i željna novih uloga, koliko sam zaista čak, iako sam se jako plašila, to je nešto sasvim suprotno od moje ličnosti, uživala u tom procesu rada, eto to je ono što, i dobili smo nagradu za to, nagradu Terpsihore sad skoro. Možda je i moj najveći uspeh, ne možda, nego sasvim sigurno, je moja ćerka. Ona sada ima 11 godina, zove se Nina. I ona je jedan mali vrag koji ne voli balet, zato što je mama prima balerina i ne želi da mamu deli sa bilo kakvim baletom. Tako da, interesantno je uopšte da u mojoj familiji nema umetnika. Vidim da možda će ona biti neka vrsta, ali baletom se sigurno neće baviti, tako da u mojoj kući je balet isključivo moja briga. Moja porodica generalno je moja baza i bez nje ne bih nikako mogla uspeti, jer mislim da nema ništa dragocenije od toga. Privodim svoju karijeru kraju, tako da voljela bih da sa nečim jako lepim završim i da se oprostim i da ne, mislim, naravno da neću biti ogorčena, ali to jeste jedan moment težak za svakog igrača kada napušta scenu, jer na neki način je to zaista kraj. I voljela bih da negde doživim neki srećan kraj.